ako je neko lovac u Srbiji, ako je već član ovde, da u principu može da lovnu kartu prevede u njihovoj opštini tamo i onda postaje punopravan lovac. Naravno da ima i borovišne papire da tamo živi. Ako nije lovac u Srbiji, mora da polaže lovački ispit u, u Austriji, koji traje, čini mi se, nekih 4 do 6 meseci, što je jako komplikovan za naše ljude. Još uvek ne znaju svi jako dobro nemački jezik da bi mogli da, odra, da odrade to. Koliko imam informacije, ovaj, svako ko je lovac može bukvalno da uđe u prodavnicu, kupi sebi koji hoće pušku, municiju, normalno lovi i to je to. Da, dobro. Kod nas su malo veće peripetije što se tiče toga i odobrenja za nabavku oružja, za nabavku municije. Mislim da je tamo dosta olakšica ima što se tiče toga. Sam zakon o lovstvu je sasvim drugačiji nego, nego kod nas. Ja sam dobio neke informacije od prijatelja koji ima u zakupu svoje lovište čini mi se da e, lovište mora minimum da bude 120 hektara da može privat, privatno lice da zakupi lovište. Mi kao lovci dobijamo poziv od zakupca lovišta i onda možemo da da lovimo kod njih u lovištu. U principu tako funkcioniše nešto. Nemam još uvek konkretne informacije i radim na tome da ih dobijem da bi mogli da da lovimo tamo.